Pre skoro mesec dana kao bomba je odjeknula vest da je naš najpoznatiji genetičar, naš Leskovčanin dr. Miodrag Stojković, odbijen za kandidata za redovnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti pored svih referenci koje ima. Da stvar bude gora, primljeni su neki sa mnogo slabim rezultatima i renomeom. O ovim dešavanjima, ali i o stanju u nauci, medicini i društvu danas razgovaram upravo sa dr. Stojkovićem. Dobrodošli u studiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo da krenemo od početka. Ja sam pratio ta dešavanja, vi ste i za druge medije naravno davali izjave, oglasili si putem Twittera pre svega. Vi ukazujete na to da imate indeks, H-indeks ili Hiršov indeks veći od 60, što je, kako kažu oni koji se time bave, dakle stručnjaci, više nego svi vaši, da kažemo, rivali koji su bili u trci sa vama za kandidaturu za redovnog člana SANU zajedno. Zašto onda vi niste na listi kandidata? Pa to je pitanje koje i mene upravo muči već eto, nekoliko meseci od kako znamo za tu odluku koja je donešena na nivou odelenja. Ja mislim da je to pitanje koje treba da se upravo postavi Akademiji nauka, jer je upravo taj indeks, H-indeks, a da se objasni ljudima šta on znači, a to znači istinska vrednost jednog naučnika, znači koliko je naučnih radova objavio i koliko puta su ti radovi citirani, znači naznačeni u drugim radovima. Što više, to bolje, to značajniji naučnik, naravno i uticajniji. I ako oni u svom konkursu zahtevaju taj H-indeks kao jednu osnovnih i prvi stavki da morate da dokažete da imate dobar H-indeks, a onda kada se vi prijavite za akademiju vam kažu da H-indeks nije važan, onda se i ja zaista pitam gde je bio problem i šta je bio problem. Problem u celoj priči je da mi koji nismo prošli taj prvi krug i ne znamo zašto nismo prošli i ne znamo zašto su ovi drugi prošli. Samo pojasnimo gledalcima, taj H-indeks je zapravo merane uspešnosti jednog naučnika, tako? I on se bazira na nekom broju radova, naučnih radova objavljenih i citiranost tih radova. Tako. Ali važan je i kvalitet časopisa u kojem se ti radovi objavljaju. Naravno, jer vi imate recimo časopise gde može vrlo lako da se objavi naučni rad, ali imate časopise gde je jako, jako teško, ako studija nije dobra, naravno, da objavite svoj naučni rad. I na osnovu tog H-indeksa tačno se vidi i zna ko je gde objavio i ko je kakav naučnik. I opet kažem, ako vi imate recimo H-indeks od 40, to je u Sjedinjenim Američkim Državama već znak da može da se prijavi i bude kandidat za njihovu akademiju. Osnovna stvar u toj celoj proceduri oko H-indeksa je da ne postoji mogućnost falsifikovanja. Mi smo, nažalost, svedoci u našoj zemlji da je veliki broj diploma, doktorata, nazovite onih osnovnih stvari koje trebaju da budu znanje, pa da ne kažemo i falsifikatori znanja, je li tako? Sve ih je više. U nauci postoji taj H-indeks upravo kao dokaz da to ne možete da falsifikujete. Znači, to je crno na belo i to je vaša lična karta kao naučnika. I to je nešto jako dobro, međutim, to da li je dobro zavisi izgleda u akademiji koliko je dobro za njih ili koliko je dobro za nekog drugog. Naučni radovi ne mogu da se plagiraju. Nikako, niti Hiršov indeks. Ne mogu ja da teram sa mojim objavljenim 150 naučnih radova da me neko citira ako taj neko neće da me citira. Znači, to su ljudi, naučnici iz celog sveta koji čitaju vaš rad i onda kažu to je dobar rad, njega ćemo navesti u našem radu. Ja sam od početka našeg razgovora govorio za redovnog člana, vi ste bili zapravo kandidat za dopisnog člana. Mora, to je procedura. Za dopisnog člana, to je mala prvo ispravka. Prvo ide dopisni pa redovni. Da, mala ispravka. Oni koji su prošli konkurs, taj prvi krug, kako se kaže, Srpske akademije nauke i umetnosti, koliko sam vidio imaju high index taj 16, 30... Pa ja mislim da nema niko preko 30, 32, a vi imate 60. Tako. E sad, kao neki odgovor na vaše kritike, na vaše žalbe, iz SANU-a je bio da H-indeks nije jedini kriterijum i nije presudan. Da. Šta se još tražilo? Šta je onda trebalo još da se dokaže, da se priloži kako bi se dokazala naučna spremnost i kvalitet za taj nivo? Da ste vi poznat i priznat naučnik, da ste učestvovali na seminarima, držali predavanja, objavljivali recimo poglavlja, knjige i tako dalje. Znači, uglavnom, sve ono što se opet vezuje za taj H-indeks, jer bez njega ne možete vi da budete priznat naučnik. Znači, niko vas neće ceniti ako nemate vi taj indeks ili ako vas neko ne poznaje. Sa druge strane, opet, ono što ljudi trebaju da znaju, doći do tog H-indeksa
Akademija zahteva potvrdu biblioteke, univerzitetske biblioteke iz Beograda ili iz Novog Sada. Neki ljudi koji su trebali da dobiju H indeks su morali da plate između 300 i 500 hiljada dinara tim ustanovama da bi dobili potvrdu. Što znači, ako nije važan, zašto ga traže, ako ga traže, zašto se naplaćuje, opet ako nije važan. Meni tu nema logike, znate, sve se to nešto potri jedno sa drugim. I na kraju krajeva, ja nemam ništa protiv ovih kandidata koji su prošli, ja želim svima njima da budu primljeni ako su zaslužili. Ja jednostavno mislim da sistem koji je primenjen nije adekvatan ne samo za mene, nego i za ove ostale koje su dokazani dobri naučnici, a i oni nisu prošli. Greška u tom sistemu je što vi imate da se ta odluka donosi najpre na nivou odelenja. I ako vam odelenje broji 15 članova, oni odlučuju šta će oni 135 članova imati na uvid koji su kandidati. Što znači, ako se vi i ja dogovorimo, ja imam svog kandidata, vi imate svog kandidata, ja pustim vašeg, vi pustite mog kandidata, treći nema šansu da prođe u tom sistemu, a ne zna zašto nije prošao u tom sistemu. Znači, to vam dođe kao da stanujete na prizemlju i ti koji stanu na prizemlju odlučuju šta radi stanari do osmog sprata. Znači, svako ima nekog svog kandidata. Naravno, nažalost, to je i problem u celoj toj priči, zato što kada sam ja pitao neke ljude zašto mi koji smo imamo dokaza i imamo crno na belo sve i sve je lepo sređeno i uredno predato, nismo prošli, mi nismo poznati ljudima iz odelenja i da su prolazili ljudi koji su njima nekako bliski ili nekako njihovi protagonisti. Ili, znate, to je meni... Vi ste dugo godina bili član Demokratske stranke, zapravo u vrhu stranke. Ne znam kakav je vaš status sada. I dalje. Možda je to, pošto se promenila politička garnitura, da li je možda politika uplivala i u akademski krugov? Ja se nadam da nije, jer ako je to razlog zašto mi odbijamo nekog da bude član akademije, onda je i meni drago što su me odbili da ne budem član akademije ako se gleda moja politička pripadnost. Ja mislim da tu trebaju da uđu najbolji od najboljih i ljudi koji su dokazali ne samo svojim naučnim, nego i svojim radom, nego i svojim zalaganjem da im je stalo do ove zemlje. Ja mislim da meni i ovim drugim kandidatima koje nažalost nisu prisutni i ne poznajemo još dovoljno dobro zato što se nisu javili, ali će se javiti uskoro, ipak zaslužuju jednu takvu, neću da kažem priznanje, nikom ne treba nama ni hvala ni priznanje, ali malo boli i malo vređa kad vi vidite da puštate nekoga, odnosno da prolazi neko ko nije trčao tih 100 metara tako kao što ste vi strčali, nego ste vi strčali brže nego svi oni zajedno. A prosto mi je čudno kad kažete da niste poznati tim krugovima u akademskoj zajednici koji se bave vašom oblašću ili krugovima još gore u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti iz vaše oblasti. Jer ja sam čitao malo vašu biografiju pa kaže, pored toga što ste naravno diplomirali u Beogradu, tu ste dodatno diplomirali u Minhenu. Bavite se naučnim radom iz oblasti genetike, to svi znamo, profesor ste medicinskog fakulteta u Kragujevcu, 97. jedan od prvih naučnika u Evropi koji počinje intenzivno da se bavi kloniranjem domaćih životinja, pa onda ste dobili od vlade Velike Britanije 2004. godine mogućnost zapravo i odobrenje da prvi se bavite dobijanjem ljudskih embriona iz matičnih ćelija i kloniranih embriona. Rekli smo već za fakultet u Kragujevcu, osnivač specijalne bolnice za lečenje steriliteta u Leskovcu, naš smo mi svi sa juga naravno ponosni, naučni saradnik i privatni docent na LMU u Minhenu, pomoćnik glavnog direktora Centra za istraživanje Principe Filipe u Valenciji, predsjednik upravnog odbora Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo u Beogradu. Što bi mi rekli, malo li? Pa nije malo i ja sam ubeđen da oni znaju sve to i na kraju krajeva piše u mojoj biografiji koje sam ja njima dostavio, ako im nije poznato. Naravno da je sve to poznato i naravno da se sve to zna. Međutim, ja možda nisam njima poznat u smislu da ja nisam njihov kandidat. Znate kako, kod nas na jugu se kaže neće lav lava nego će ovcu.
Da. Možda i to je jedno objašnjenje. A imali smo s druge strane evo situaciju sa ogrankom, niškim ogrankom Srpske akademije nauke i umjetnosti, koji je predložio profesore, dakle za kandidate baš upravo za dopisne člane, članove Srpske akademije nauke i umjetnosti, za koje je Agencija za borbu protiv korupcije utvrdila da su kršili zakon i zapošljavali rođačke, kako se to kaže, kako se to kaže po zakonu. Oni isto nisu prošli prvi krug glasanja kao i vi, iako su bili kandidovani od strane niškog ogranka. I nekako smo u političkom životu navikli da se ljudi sa dosijeima i da kažemo puterom na glavi, da se kreću tim visokim krugovima i da vode neku glavnu reč. E, da li se sad to dešava i u akademskom životu? Ja se nadam da ne. Ali nakon ovoga, iskreno rečeno, više i sam ne znam šta da mislim, jer ja zaista nemam neko drugo objašnjenje zašto da odbijete nekog ko je dokazano može da pokaže da ima više i da može više i da ima bolju listu rezultata od nekoga ko nema takvu listu. Znači, može samo da se desi da li je podoban ili nije podoban. Ja zaista nemam drugo objašnjenje. To je nešto najgore što može nama da se desi, jer mi u principu svi navijamo za nekoga u ovoj zemlji, pa bilo to da je Radnički, Zvezda, Partizan, ili tako, ali na kraju krajeva zna se ko je najbitniji u celoj toj hijerarhije, to je zemlja. Jasne. I ako ja dozvoljavam da mi zemlju vode onda najgori, odnosno da članovi akademije ne budu ti najbolji koji po definiciji samo po sebi treba da budu najbolji, onda mislim da ta akademija neće uspjeti da opstane u tako Jasne. Ovako kako jeste, nešto mora da se menja pod hitno. Ali ako gledamo akademsku zajednicu u širem smislu, pa poslušamo malo i studente, pa čitamo i neke novinske natpise o pojedinim profesorima, dekanima, rektorima i tako dalje, čini se da tu ima dosta prljavštine, a to bi trebalo da bude jedna od najčistijih profesija Naravno. U državi. Naravno, ali znate kako, mi svi znamo i to je čak i Republička inspekcija objavila da mi imamo najmanje 1200, najmanje poznatih 1200 lažnih doktorata. Najmanje. Ja mislim da je to mnogo više. A da ne govorimo o isturenim odelenjima nekih fakulteta koji nigde nisu akreditovani, nisu registrovani, da ne govorimo o poštanskim sandučićima gde se ubacuje novac da vi platite i dobijete, nakon toga dobijete diplomu tog i tog fakulteta. Obrazovanje u našoj zemlji je kompletno srozano. Znači, mi smo daleko od toga da mi imamo dobro obrazovanje u smislu da je to provereno ono što se kaže papirološki. Znate, svako može da vam dođe, niko ne proverava više, univerzitet, fakultet nije u obavezi, ako vi donesete diplomu sa nekog drugog fakulteta univerziteta da proveri ispravnost te diplome. Znači, vi možete donesete bilo šta hoćete. Jasno. A nije redak slučaj da upravo takve diplome ili ljudi koji su do diplome došli plagijatima, obično budu sutra ili profesori na fakultetima ili budu u toj akademskoj zajednici ili na visokim društveno-političkim položajima, kao što je slučaj kod nas. Naravno. Kako tome stati na put? Kako stati? Ispitati. Da. Jedino je ispitati svaku diplomu. Ne možete vi da pustite nekog ko je diplomirao u nedelju, i to znamo. Ne možete da pustite nekoga ko je za 4 dana položio 10 ispita, a napisao da je studirao u mestu B, a on je u stvari studirao u mestu A, ali pošto čovjek nije znao da je studirao, napisao i tako. Znači, prešli smo na hiperprodukciju. Nažalost, svako voli da se hvali nekom titulom, da to bude. I to su upravo to, što vi kažete, to ste u pravu. Nažalost, ljudi koji se bave politikom, pa misle da će nešto profesor, doktor, bla, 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 pomoći njegovoj političkoj karijeri, pri tome ne preza od sredstava, a to je u stvari kršenje zakona, ali to mora da radi država kao organ. Ali što je, opet imamo taj problem etike malo, tu nije nema dovoljno etike kod tih ljudi u slučaju kad oni dolaze do diplome na taj nelegalan način. Ali nema etike ni kada se to otkrije da kažu lepo, ok, evo, ja to vraćam, tako, pravu ste, podnosim ostavku. Imamo slučaj, na primjer, u Češkoj i u drugim zemljama, u Češkoj u posljednjih mjesec dana dvoje ministara je podnijelo ostavke zato što je utvrđeno da su plagirali svoje radove i svoje diplome. U Nemačkoj su davali ostavke. U Nemačkoj. Ovdje se to... Šta je problem u ljudima na kraju krajeva? Program je u sistemu. Program je u tome da li ste vi podoban ili niste. Ako ste podoban, niko vas neće goniti. Ali ako niste, onda će drvlji kamene preko vas. Je li tako? To smo svedoci, znači preko žute štampe i tako dalje, odnosno preko tabloida, šta se sve deša i kako se ove reklame ili pritisci vrše. To neće da se promeni sve dok se ne da jedan
osnovni znak je, a to je da takvi nemaju šansu da ne da prave karijeru, nego da gube sve što su dotle postigli. Jasne. To je jedini način. Kazna je jedini način da se mi dovedemo i naučimo. A pošto toga nema, nego ima samo napredak za takve ljude, kakva se poruka šalje mladima koji zaista žele svojim znanjem, svojim zalaganjem, svojim trudom da dođu do nekih pozicija, možda na fakultetu, do akademske zajednice i tako dalje? Pa, gledajući moje studente, dve vrste poruka se šalje. Jedna je, idem ja odavde, a druga je, što bi ja učio kad ovaj ne uči. Da. I onda oni odu, mi ih zovemo da se vrate, kao i vi što ste se vratili, da. A onda dožive ovo što ste vi doživjeli. Znate kako, lepo je otići, videti nešto drugo, naučiti i po mogućnosti to nešto naučeno vratiti nazad. Ali mene plaši zbog svih ovakvih priča da ljudi već i ne žele više da se vrate, jer sistem vrednovanja je srozan, ne postoje više koordinate šta je dobro, šta je normalno, šta je abnormalno. Nažalost, navikli smo da je neko falsifikovao diplomu, navikli smo da neko ima lažni doktorat, niko se više oko toga ne uzbuđuje. Jasno. Da se malo pozabavimo, došli smo skoro do kraja i ovom temom. Država je, dakle, posljednjih meseci, pa da kažemo i godina, intenzivno se zalazi za podizanje nataliteta. Jest. I ima tu takozvanu pronatalitetnu politiku. Znamo da u vašoj specijalnoj klinici za lečenje steriliteta, to su neke informacije do kojih sam ja došao, bi mi ispraviti ako grešim, do sada su rođene 782 bebe. Već preko 800, dakle, svaka čast. Kako vi ocenjujete tu politiku države, pronatalitetnu, da li se, eto, konkretno vi se bavite parovima koji ne mogu da imaju dece, da li se tu radi dovoljno? Dobro je, da, dobro je što je povećan broj besplatnih pokušaja. Znači, pad nataliteta u našoj zemlji je vezan za više faktora. Na prvom mjestu je socioekonomski faktor. Znači, ljudi i kada žele da imaju decu, nisu u stanju ekonomski da planiraju porodicu, a sa druge strane, oni koji upravo trebaju da imaju decu, planiraju porodicu, odlaze odavde. To je jedna stvar. Ali ovo što se dešava sad, recimo, dati tri pokušaja besplatne vantelesne, to je dobro. Dobro je i što je podignuta starosna granica kod žena da mogu da se prijave na tu besplatnu. Ali ako stavimo na papir, nažalost, to je, nažalost moram da kažem, samo kap u moru, zato što bebe koje su izvan telesne, one čine između 1,5 i 2% populacije. Znači, ako imate, recimo, 100 beba, dve će biti izvan telesne. Osnovna stvar koja će vam poboljšati natalitet, pogotovo u našoj zemlji, je odliv mladih ljudi, znači odlazak mladih ljudi, i dati im mogućnost da planiraju život u ovoj zemlji. Ja to gledam po specijalnoj bolnici, ne zato što se bavi lečenjem steriliteta, nego zato što smo uposlili 20 ljudi. I to su sve mladi ljudi. Kad vi pogledate tih 20 ljudi, ko je imao decu pre nego što je krenuo da radi i za vreme posla, i ko sad ima decu, oni koji imaju plan, koji imaju posao, su planirali i umeđu vremenu imaju dvoje, troje. Razumete? Znači, da. Ako on zna da ima posao, lako će onda isplanira porodicu, imaće jedno, drugo, sigurnost treće. Sigurnost neka, tako sigurnost. Je. Znači, ekonomski faktor, ja mislim, najveći ono što treba bilo koja vlast u ovoj zemlji da radi na tome, jer bez toga neće biti planiranja porodice i ljudi neće doći. A kakav je taj faktor sada kod nas? Kako je vaša ocena? Jako nizak i jako loš. Ne možete vi kad imate platu od 18 do 20 hiljada dinara da planirate porodicu. Znate, znači, mi imamo situaciju da tri generacije, recimo, žive pod jednim krovom, a svi žive od babine ili dedine penzije. Ko će tu planira porodicu? Da, to je slika Srbije u malom, što se kaže. Nažalost. I za kraj samo, evo, posle svih ovih iskustava, vaša odluka, naredno prijavljivanje za kandidaturu u Srpskoj akademiji. Ne, ja sam, znate kako, ja sam i pre nego sam predao ovu kandidaturu, ja sam se i dogovorio sam sa samim sobom, rekao sam, ako prođem, to je super i to je lepo, ali ako ne prođem, nema razloga opet da probam, jer ja ću za 3 godine opet biti bolji, imat ću više naučnih radova, više projekata, veći Hiršov indeks, a ovi koji će biti primljeni, ne verujem da će me podržati zato što imaju manji Hiršov indeks. Prema tome, mislim da je, ako sistem ovako ostane, da moje mesto nije tamo. Hvala na gostovanju. Hvala i vama, hvala na poziv. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali emisiju 15 minuta.